Za najbolje i najjeftinije dresove i futbalsku opremu posjetite sajt awishdeal.cn. Obavezno uđite na link bez obzira da li želite ili ne želite da kupite neki. A ako želite da kupite nekome, ovo će biti savršen poklon da obradujete nekoga, a možda i sami sebe. Znate onu Njegoševu, boj ne bije sve to oružje već srce u junaka. E, zaboravite to ipak na kratko. Oružje tima koji će sutra izaći da igra protiv Zvezde je neodbranjivo i privilegije igrati protiv takvih. Takva prilika kada se dočeka, trebaš biti na zemlji, sa verom u sebe, ali i svestan kakvog takmičara imaš ispred sebe. Zvezda će sutra od 18.55 igrati svoj drugi meč u grupnoj fazi Lige šampiona protiv parijskog Saint-Germaina. PSG je tim skovan od skupo plaćenih igrača i marketinški i finansijski su jako moćni i popularni u ovo vreme. Veoma je jasno zašto. U njihovom timu se nalaze dva igrača koji zaluđuju marketinško i futbolsko tržište gotovo svakog leta, Neymar i Mbappe. Nije slučajno zašto PSG nosi Jordan dresove. Imaju apsolutno sve preduslove za popularnost, grad koji je jedinstven, dve mega zvezde, golmana koji je možda jedan od najboljih u istoriji, trenera koji forsira atraktivan fudbal. Nemojte da zaboravite da uđete na sajt awishdeal.cn da pogledate ove dresove i možda kupite i izaberete neki, odlični su kao poklon i verujem da ćete obradovati bilo koga za koga izaberete ovaj dres. Tako da u opisu klipa imate link za ovaj sajt i obavezno to pogledajte. Ako zađemo dublje u njihov tim, naravno da na višem nivou tu postoje određeni problemi, pre svega u odbrani i nekim delovima veznog reda. Brazilski duo Marquinhos i Silva dobro funkcionišu, ali imaju crne minute. Mnogo se bolje snalazi sa loptom nego bez nje i čini se da će mladi Kimpepe biti možda najbolja opcija na štoperskoj poziciji u budućnosti. Što se bekovskih pozicija tiče, Bernat i Menije jesu dovoljno dobri da iznesu stvari u ovoj grupi, drugi je sjajan u napadu, više deluje kao krilo nego kao bek. Ali sve su ovo propusti koji ne bi trebalo da se vide protiv Zvezde. Vezni red čine Rabiot, Verratti, ponekad iskusni Las Diarra i Nkunku. Tuhelu nije strano da odigra i sa tri štopera, ali ponekad da Marquinhos ubaci u vezni red. O napadu i ofanzivnom delu veznog reda ne treba trošiti previše reči. Di Maria, Neymar, Mbappe, Cavani je najčešća četvorka u napadu i tako će sutra i biti. Zanimljiva situacija je trenutno sa Neymarom jer je prebačen na ofanzivnog veznog i time Tuchel želi da mu pokaže koliko mu veruje. Naravno, Neymara svi znamo kao striktno levo krilo. U nastavku videa poslušajte na koji način bi Zvezda trebala da igra da koliko toliko ublaži ofanzivni kvalitet PSG-a. Našem klubu bi možda najbolje bilo da izađe sa četiri zadnja vezna i time pokrije neke pukutine i skrati prostor za manevar Neymaru, koji će sa svojom novom ulogom u sredini dobijeti dosta više prostora za dribling. Zvezda će najverovatnije igrati u istom sastavu kao protiv Napolija, samo bez Boačija i sa Simićem. Ben će biti najistureniji, ali polovina PSG-a ne bi trebalo da bude polje gde se puno igra fudbal. Crveno-beli će morati na sve načine da ubace u nervozu igrače PSG-a i na taj način da ubiju njihov moral. To će biti pakleno teško jer je PSG spreman za ovakve utakmice i ima dosta uigranih akcija koje lako nalaze pukotinu odbrani. 1-1 su fascinantni, gotovo svi u napadu i Zvezda će verovatno morati da trče kao nikada ranije da bi parirala. Plan Milojevića će biti verujem sličan kao i svih prethodnih puta, a to je disciplinom do uspeha. Biće potrebno jako puno srećnih okolnosti da Zvezda uzdignute glave napusti Park Prinčeva. To je bilo to što se tiče analize, pišite u komentarima vaše predikcije, vaše mišljenja, napišite dole i tačan rezultat koji mislite će biti. Pa do narednog puta, pozdravljam vas, Pavim.